da u životu budete srećni, ali ovaj par, ako možemo reći, ovaj par Bane, Čolak i Nadežda su baš doprineli prošloj nedelji da bude jedan pravi šou. Pravu su ljubav pokazali za Svetog Trifuna, za Dan zaljubljeni. Tako da mi je, meni iskreno nije teško koga ću poslati ove nedelje, ali mogu da pohvalim Nadežu da je pravi borac i da si ovaj... Sve ljude koji me podržavaju, mene, Lunu, naravno. Pogotovo na Instagram stranicu i Jelenu, naravno. Što se tiče nominacija, ostavljam Baneta, šaljam Nadeždu Baneta. Moje četiri su ovde koje bih poslao pre Baneta, koje bih poslao Baneta pre njih, ali Baneta, ostavljam sam s njim do jaja i to je to. O Nadeždi takođe mislim negde slično kao Miki, da je ona i tekako potrebna u šovu, da je vole ljudi i da ode, mislim da će se vratiti. Znači, Nadeždi daješ? Promijenio i tekako mijenja mišljenje, govor za stolom, u sve mnogo različno.